Pozdravko. Aj, klizaj se, čoveče. Ne znam, brzo. Ajde, znaš. Veseli. Pozdrav ljudi, opasno klizanje se dešava u napuštenoj ulici. Šta loš? Loš, ide auto, sad će nas ubije. Gotovi smo. Sranje kola. Ajde čovječe, klizaj se. Ne znam, brzo. Kako ne znaš? Moraš da znaš. Stani, Varta, stani. Ajde. Jel ja letim? Stani, eventualno. Jebi ga, smaraju kola, ali bit će bolje. Bukvalno u ovoj sranje ulici. Ulicu vrati nikad nije prošao. Tako je. Tako. Kerovi. Kerovi, aj klizaj se. Ajde što ima da kažete za video. Ajde gasi priču. Imam čuti li. Ajde gidrovi, klizaj se. Sad kad mi bukne auto ovdje. Ajde, klizaj se. Au, koja si ti pička. Zajeva. Ajde, come on. Ne znam, brzo. Nema tu ne. To ljudi, vidimo se nikad.